i prošle godine imali neke đake koji su prelazili, polagali. Evo sad imamo jednog učenika koji je u drugoj godini prešao kod nas, on će polagati razliku tih predmeta i nastaviti naravno školovanje u željenom smeru koji je izabrao. Što se tiče našeg sistema, mi smo i prošlog puta pričali, mi osim medicinske škole imamo i tehničku školu, srednju stručnu školu, umetničku školu, imamo bukvalno veliki broj smerova koji su u ponudi, tako da sve više naših Piroćanaca upisuje i ostale naše škole što se tiče prekvalifikacije i dokvalifikacije. Naravno imamo i visoku školu, odsek ekonomije, informatika, visoku brodarsku školu, tako da u fazi smo neke akreditacije visoke medicinske škole, što je jako interesantno, tako da smo jedan od većih sistema u Srbiji. Školarine su se menjale u odnosu na prošlu godinu? Školarine su se promenile, mi smo ove godine, prošle godine smo imali, da kažem, neku akciju, pa smo malo korigovali cenu. Ove godine je 1200 eura, potpisuje se ugovor za sve 4 godine. Imali smo naravno i akciju 10% popusta ukoliko neko plaća celokupnu školarinu za celu godinu. Tako da generalno što s toga tiče, u okviru te cene je sve obezbeđeno, mi smo i udžbenike obezbedili, tako da deca nemaju nikakve dodatne troškove u toku školovanja.